konferencije. Prvi meč koji se igra, drugi na programu 1. augusta u Rumuniji. Slovenija prošla grupu protiv Danske, je bilo 1-1, protiv Srbije 1-1, i to se Srbija u poslednjem momentu, u poslednjoj sekundi izvukla, možemo tako da kažemo. Evo, dobre prilike sada za Maribor, ali bit će i prvo kornera i onda protiv Engleske 0-0. Vilcine finala, tri promašena penala i Josip Iličić, koji je sada na terenu, Jure Balković i Benjamin Verbić su promašili svoje penale, dok su s druge strane Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes i Bernardo Silva bili precizni, pa je Slovenija eliminirana. Tako da najveći, odnosno najduži put su, a ukoliko su kopnim putem naravno išli navijači Krajove, a možda i fudbaleri, prošli kroz Srbiju. Evo sada nove šanse. Ponovo je glavom tukao, ali na drugoj strani sada Beugre. Evo s novog napada. Evo odmah šanse da dođe do gola Mariborčani, čim su ostali se igrače više, ali brani sjajno po pesku. Ponovo servis, pa repas, Iličić nije odložio loptu na stranu, Iličić sam želi da završi ovaj napad, Iličić levom nogom udarac Iličića pored gola. Barišić je na bezbrnu zonu doveo ovu loptu. Evo prilike sada za Maribor, evo gola! Ofsajda nema, vodi Maribor od 57. minuta. Strelac je Žiga Repas. Vidjet ćemo još jednom kompletnu akciju, fenomenalna akcija Maribora. Još jedan Martin Milec, pa repas, ovo može bude opasno. Pokušava Širvis, ne uspeva. Da vidimo da li će Milec izvesti ovaj slavni udarac. Ko će? Dobar je to centar šut. Jakupović je šutirao. Centra,
još jednom se Rumuni brane. Rumuni imaju dalje aktivan rezultat, da se razumemo, i jako imaju igrača manje pred revanš meč. Samo jedan gol za ostatka je dosta dobra stvar ovde u malo da dođe Maribor do drugog gola, baš u momentu kada sam pričao kako imaju samo gol za ostatka. Ali da vidimo, Vidmar, povratna lopta, pokušava, pa Božić, pas je na strani, evo šanse, kakav promašaj, ovo je bila ogromna prilika za Maribor da dupera svoju prednost. Nije uspeo da se upiše u strelce, čak i ovde došli do sudara sa stativom, ali da vidimo, da li je usledila izmena, nije, vraća se na teren na... Sven Karić. Jednostavno u evropskim takmičenjima ovakve šanse moraju da se koriste. Jusa Širvisa je na terenu. Ponovo Banku. Pa Mitrica. Mitricin centar šut, ovo je ozbiljno, ide lopta pored gola. Dosta prilika je promašio tim Krajove. Evo udarca i to zanimljivog Ošime, Japanac je centrirao. Želim Maribor još jedan gol da barem sa dva gola prednosti ode na revanš u Krajovu. Olimpija je nešto ranije tokom dana, samo vidimo, evo gola Žige Repasa, odnosno Arnela Jakupovića. Žiga Repas je centrirao 88 minut. Maribor dolazi u drugog gola, sada je verovatno onako lakše se diše. Arnel Jakupović je postigao prvi gol u novoj sezoni. Odlična akcija domaćih fudbalera. Evo, nije bilo da nedozvoljene pozicije, odličan centar šut